Peti put za redom građanski protest pod parolom 1 od 5 miliona održan je večeras u Bogatiću. Okupljene na platovu ispred zgrade Skupštine opštine, na početku je pozdravio Ivan Maletić iz Bogatića, a potom i predstavio govornike na protestu novinara Nenada Kulačina i predsednika udruženja Cerski marš Božidara Katića. Nijedan zahtev iznet na protestima nije besmislen i nepotreban Srbiji, naveo je Kulačin i dodao da ova zemlja vapi za slobodom i demokratijom. Želim da živim u zemlji gde će opozicija, ma kakva bila, imati pravo da kaže nešto i da se to čuje, pa makar to bila i Srpska napredna stranka u nekom sledećem izbornom ciklusu. Mislim da nam je ovo jedinstvena prilika da se izborimo za neke stvari koje će nam pomoći u budućnosti da postanemo normalna zemlja, zemlja kakve su mnoge zemlje u Evropi, a mi nažalost još nismo. Pre nego što sam došao u Bogatić, još jednom sam izanalizirao one zahteve koji se traže na ovim protestima i nisam vidio ni jedan zahtev koji je besmislen, koji je glup, koji je nepotreban Srbiji. To su zahtevi zemlje koja vapi za slobodom i za demokratijom. Ono što mi malo počinje da nervira i da smeta, to je što se mnogo predajemo tom strahu i tim ucenama i kao da se neko ponaša da će biti večan, a niko nije večan. Nije bio večan i Slobodan Milošević, koji je bio mnogo zbiljniji političar od ovoga s kojim mi danas imamo posla. Tako da, ako uspemo da pobedimo strah u ovim protestima i ako uspemo da se izborimo za neke normalne uslove, za neki normalan politički život u ovoj zemlji, mi smo napravili korak od 7 milja. Nama će zatvori biti puni ako se budemo držali pravde i prava. Lustracija nam možda i neće biti potrebna. Biće potrebno vama ovde u Bogatiću da sutra, kada dođe sloboda, da svi ovi ljudi koji su vas prijavljivali raznim inspekcijama, koji su vas fotografisali, koji se sada kriju po budžacima i vode računa o tome ko je večeras ovde, neće njima faliti dlaka sa glave. Ali to, dragi prijatelji, više nikada neće moći da rade. Moći će da se bavi svojim poslovima, ali da pljuju svoje sugrađane, da ih vređaju, da ih smeštaju, to više nikada neće moći. Stvari u Srbiji su sazrele, što dokazuju ovakva okupljanja građana i u malim sredinama u kojima nije ni malo lako šetati, kao što je to u Beogradu, izjavio je Božidar Katić. Ako hoćemo, a mi hoćemo, da naša deca budu ovde i da našu decu ne gledamo preko Skype-a, da se naši unučići igraju u našim velikim, lepim mačvanskim dvorištima, ako to hoćemo, on mora da ode. Moram da kažem da sam izuzetno zadovoljan što smo večeras u Bogatiću. Bogatić je još jedno od mesta u Srbiji koje pripada toj porodici 1 od 5 miliona. I ovo je zapravo dokaz kada se ovakve stvari dešavaju u maloj sredini, da su stvari u Srbiji sazrele. Ta mala grudva koja se zakotrljala u Kruševcu krajem prošle godine, evo vidimo, pretvorila se u lavinu širom Srbije. I ja želim pre svega, iznad svega, da čestitam svim ljudima koji su ovde večeras. Znate kako, lako je šetati u Beogradu, jako je teško šetati u maloj sredini, pogotovo u maloj sredini u kojoj vlast drži Srpska napredna stranka, u kojoj se sve ono najgore, najcrnje, što je moglo da se skupi, skupilo na jednom mestu. I to je možda jedini pozitivan rezultat politike Aleksandra Vučića. Ne moramo da se pitamo ko su lopovi, secike se, izdajnici. Sve ih je skupio na jednom mestu i njihova članska karta govori sve što se o tome može reći. Protestna šetnja sa razvijenim transparentom 1 od 5 miliona, pokrenimo Mačvu, krenula je potom ulicama Bogatića. Naredni protest najavljen je sljedećeg četvrtka u 19 časova.